Gledate najnoviji video sa mog kanala. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo koje biljke treba kombinovati sa hortenzijama, koje biljke saditi pored njih, a koje ispod njih. Hortenzija je višegodišnja dekorativna baštenska biljka. Hortenzije najčešće rastu kao grm ili drvo, a mogu da budu i slične lijani. Hortenzija cveta vrlo lepo. Njen cvast podsjeća na bujne kapice vidljive iz gustog zelenog lišća. Baštovani vole hortenzije zbog atraktivnog izgleda i jednostavnog održavanja. Međutim, ne znaju svi šta treba saditi sa susednom hortenzijom, tako da se biljke mešaju. Raskoš, lepota i lagana nega omogućavaju upotrebu hortenzije kao zaseban grm, kao živu ogradu i kao deo cvetnog vrta. Hortenzije se generalno slažu sa većinom druge flore, sa premalim drvećem i grmljem, sa zeljastim biljkama, čak i niskim, kao i četinarima. Hortenzija je sjajan komšija. Teško je pronaći drugi cvet koji je podjednako bogat bojama. Ovaj grm cveta u zavisnosti od sorte u beloj, crvenoj, ljubičastoj, ružičastoj, plavoj, kremastoj, pa čak i svetlo-zelenoj boji. Listovi takođe nisu iste nijanse, nalaze se smaragdni, tamniji, svetliji, sjajni i mat. Hortenzija je spremna da bude u susedstvu sa bilo kojom drugom biljkom čiji se zahtevi poklapaju sa njenim uslovima uzgoja. Vlažnost. Ovi grmovi vole vodu, pa ne biste trebali saditi cveće pored njih kojima je potrebno retko zalivanje. Hortenzija ne voli otvoreno svetlo sunce, ona više voli delimičnu senku. Međutim, bit će joj prijatno čak i tamo gde dnevni sunčevi zraci jednostavno ne padaju. Određena kiselost zemljišta. Ovoj biljci je potrebno kiselo ili blago kiselo zemljište, a trebalo bi i susedima. Ako su svi ovi uslovi ispunjeni, mogu se uzgajati bujni i zdravi grmovi hortenzija. Ako ih kombinujete sa drugom florom koja zahteva istu negu, možete dobiti prelepu cvetnu baštu. Paprati dobro koegzistiraju sa većinom hortenzija. Paprati se dobro dopunjuju svojim rebrastim listovima sa prelepim cvetovima hortenzija. Takođe se i bršljani sade pored hortenzija. Pošto hortenzije daju ogromne cvasti, trebalo bi ih kombinovati sa skromnijim biljkama, i to na primer sa belim, svetlo-rozim ili plavim astilbama, zatim sa astrantijama sa visokim floksom, sa mordovikom ili plavim čičkom, zatim sa sedumima. Pored prelepih mirisnih metličastih hortenzija možete posaditi sledeće biljke: grmove ruža, ljiljane, delfinijume, visoki floks i jesenje aneumone. Kombinacija tuje i hortenzije izgleda fantastično. Samo postoji jedno pravilo: nikada ih ne sadite previše blizu. Rastojanje između ove dve biljke treba da bude najmanje 1,5 m. Tuje će se uzdići iznad hortenzija i dve biljke će se efikasno dopunjavati. Hortenzije se lako uparuju i sa četinarima. Ovde se ne radi samo o lepoti. Ova dva predstavnika flore su idealna jedno za drugo u pogledu nege. Hortenzija odlično ide sa klekom. Šta više, njih možete kombinovati na različite načine.
Visoke stenovite kleke su izvrsno rešenje za stvaranje zelenog zida iza hortenzija. Niska kleka je biljka koja se brzo širi. Sadi se ispod hortenzije i ovaj par izgleda neverovatno zajedno. Zimzelena vinka ili razni bršljani savršeni su za sadnju ispod hortenzija. Oni će stvoriti zeleni tepih koji će se osjećati sjajno u nogama hortenzija. Oko grmova hortenzija možete posaditi i matičnjak ili mentu. Za podnožje hortenzija dobro je posaditi lavandu i hajdučku travu. Hortenzije cvetaju veoma dugo, ali kada one precvetaju, da vam vrt ne bi bio bez cveća, kombinujte ih sa hrizantemama. Posadite hrizanteme i to kasnijih sorti i one će zameniti cvetove hortenzije. Uspešan pratilac hortenzije je i bergenija. Ona za razliku od hrizantema cveta rano u aprilu i maju. Pored cvetova ona ima i zanimljivo lišće pa će leti dopuniti hortenziju. Ovo su bile biljke koje možete kombinovati sa hortenzijama. Ima mnogo vrsta hortenzija i svaka je lepa na svoj način. Možete iskombinovati nekoliko vrsta hortenzija jer one i onako cvetaju prilično dugo.